Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sekiraši! Pred vama je dugo očekivani video materijal na temu stolica. Obećao sam to pre 1000 godina. I poredit ćemo 4 stolice. Stolica koja vas neće koštati apsolutno ništa ukoliko ste dovoljno šarmantni. Stolica koja košta 10 evra, stolica koja košta 300 evra i stolica koju sam ja platio 800 evra, ali joj je regularna cena oko 1400, bar u Srbiji, pa sve do 1600 evra. I u čemu je razlika među tih stolica i zašto bi neko uopšte platio tolike pare za ovu stolicu? Saznajte detaljno nakon introa. Ok, sekiraši, da se razumemo odmah jednu stvar. Ovaj video nije mrtvo kurčenje, da prostite na izrazu. I zašto ovo kažem? Zato što me smara kad u komentarima čitam idiotske komentare. E, kako to košta? E, ovaj procesor je 2000 evra. To što možda vi ne možete da kupite to nešto ili da se pronađete u tome nečemu, ne znači da to ne opravdava cenu tog nečega. Kada bi neko pitao koja je posljednja stvar koju bi se ja odrekao u ovom setupu, a vidjeli ste ceo setup i pogledali ste detaljni video materijal, to je ova stolica. Odrekao bi se i ovog monitora, i ovih zvučnika, i ovog ergonomskog stola, ta sature miša, rogarha bi se odrekao. Ali ove stolice bi se posljednje odrekao. To je meni najbitniji deo u celom ovom setupu. Krenimo po redu. Koji je naš prvi takmičar? Ovu stolicu možete da nađete bilo gde, gde sam ja pronašao ovu stolicu. Jednostavno, bio sam šarmantan, došao sam i pitao sam prodavačicu jabuka. Mada je ovo gajba piva, šta pričam ja? Pitao sam prodavačicu piva. Draga gospođa, imate prelepe oči. Znate, ja nemam gde da sedim i ako bih mogao da dobijem ovu gajbicu, mnogo bi mi značilo. Šalim se, nisam tako rekao, ali sam objasnio da snimam jedan edukativni video materijal. I 1000 puta ste mogli da vidite nekog pijanca koji sedi na gajbici. I ova gajbica je sjajno isprojektovana. I imamo ovde saće koje praktično služi da ubacimo flaše. Ali zbog tog saća možemo da je stavimo ovako ovde i da sednemo i da uživamo na njoj. Jeftina stolica radi posao. Daleko bolje nego da sedite na podu. A zašto je problem sedeti na podu? Nije frka kada ovako sediš. Frka je ako hoćeš bilo što radiš za stolom. Kako radim ovako za stolom? Jel mogu da radim ovako? Ergonomija nula, smrt za kičmu. I što je najbolje svega, vidite da je kvalitetna gajba u pitanju, pardon, stolica. Ja u ovom momentu, verovali ili ne, imam 125 kg, nikada teži u životu nisam bio. Pod hitno neku dijetu moram da idem, već je počelo mi smeta. Počelo da mi se odražava na levo koleno, potrčao sam jedan dan i tačno zbog težine. Uglavnom, gajbica radi posao. Šta je problem gajbice? Nemam nikakav naslon, izgrbljen sam. To jest, pogrbljen sam. Jednostavno rečeno, ne mogu da je podesim, ne mogu ništa da uradim. Šta je problem kod ovog sedenja na gajbici ovako? Bolje je nego na podu, kao što rekao, na kraju dana neću da se isprljam. Ali, položaj nogu je katastrofa. Ovde nemamo prav ugao, poslije ću da vam objasnim zašto je to bitno. Pravi se ogroman teret na kukovima onda. Nikakva ergonomija... Šta da vam kažem? Bez veze. Ali da se ne lažemo, koliko košta, savršeno je. Šta možete na zimu da radite? Isečete ovaj ovde deo, ovako ovde sesneš ovde. Staviš prednji deo i eto tebi sličuga, kako smo mi to zvali. Odnosno plastični skica, pa možete spuštati niz ulicu. I ova gajba je baš kvalitetna za to. Prvi takmac, prednosti mane, naveo sam izuzetno jeftino, da ne kažem džabe. Ergonomija nula, kvalitet nula, uživanje njoj... Ajde jedan, da ne bude da sam mnogo kudio gajbu. Idemo dalje. Stolica broj 2, 10 evra. Korisna stolica, lako sklopiva, kupljena u Isku. U IKEA imate sličnu i manje više gde god nađete ovu stolicu, koštaće oko 10 evra. Prednosti, možete da je stavite gde god hoćete, ja je držim ovde. Kada dođe neko od gostiju, zahvali stolica, sjajno, bolje nego na gajbici, da se ne uvredi. Mada ako je neki pijanac, nikad se ne zna, možda mu odgovara. Rasklopi se, problem ove stolice kada pričamo o ergonomiji, u odnosu na gajbicu mnogo bolja. Ne može da se podešava visina, to vam je šta vam je, ali ovde se prvi put suočavamo sa naslonom. Istini za volju, lumbalna podrška ne postoji, što je katastrofa za kičmu, ali bar je malo rasterećena kičma jer je naslonjena pozadi. Na ovoj stolici ne može dugo da se sedi. Osobe koje imaju široke kukove, to nema veze sa debljinom, jednostavno ja imam široke kukove, ovde ih pritiska,
i meni ova stolica apsolutno odgovara, ali hej, 10 evra, da se ne lažemo, sjajno je za 10 evra, se slažete, slažemo se. Kao odgovaramo što vas. Ova je stolica na kojoj možete da radite. Ako ste klinac, mislim da vam ništa bolje ne treba za početak. Ne zato što ste mali, nego zato što niste potrošeni, da se tako izrazim. To je prva stvar, a druga stvar, vjerojatno nemate mnogo kilograma. Da li može da bude neka gaming stolica ili stolica za neki duži rad? Ne. Da li može da posluži svrsi? Da. Da li joj je cena sjajna? Jeste. Da li je ergonomija sjajna? Nije. Krajnje jednostavno, 10 evra. Ali, opravdava svoju cenu u potpunosti. Ja mislim da ovo vredi i više nego 10 evra. Stolica broj 3. Da ne kažem 3. Srbija. Cooler Master stolica. Gamerska, kako to svi volimo da kažemo. Dobila naziv gamerska zato što ima taj racing moment. Podseća na one trkačke stolice. Ajde krenemo po redu. Ovu stolicu, odnosno ovaj format ste mogli da vidite kod raznih proizvođača. Glavna razlika je u materijalima, u veličini stolice i generalno gledano kvalitetu izrade, ali sve manje i više liče jedno drugo. Međutim, to što liče ne znači da su savršeno iste i da je nešto što košta 15.000 dinara isto kao i nešto što košta oko 300 evra, ova košta oko 300 evra i ovo je jedna od boljih gamerskih stolica. Da se ne zbunite, u nekim određenim kadrovima ćete vidjeti i NZXT stolice. Kocka sedi na jednoj NZXT stolici koja je jako slična ovoj. Malo je do duše uža, ali da ne tupimo mnogo. Idemo po redu, jer manje više sve što važi za ovu stolicu, važi i za NZXT stolicu, jer su veoma slične. Samo je ovo malo šira, to zapamtite. Pre svega, imamo mnogo bolju podršku za lumbalni deo. Zašto? Imamo ovo jastuč ovdje, koje može da se podešava gde vam tačno odgovara. Imamo i jastuk na koji možemo da se naslonimo i možemo da ga skinemo. Cooler Master logo. Ako volite kompaniju Cooler Master, eto, međunarodnog, opšte narodnog veselja. U odnosu na gajbicu i odnosu na ovu stolicu 10 evra, ovo je svemirski brod. Na sve nivoima. Pogledajte kako je jastuk tačno lepo legao ovdje. I lumbalni deo je tačno tu gdje treba. I što je najbitnije, ovdje po prvi put imamo, samo malo da nađem. Gdje je? Evo ga. Prostora da podižemo i da spuštamo stolicu. Zašto je bitno da vam noge ne stoje ovako, sam već objasnio. Najbolje je da imate 90 stepeni, tako ćete u potpunosti rasteretiti kukove. Ali i kičmu. Kada sedimo, također je bitno da imamo i ovdje ugao 90 stepeni i da nam laktovi ne vise dole. I problem ove stolice, prvi problem je što praktično su mi zarobljene ruke zbog ovog ovdje, pa zbog kadice. Oni su tu dizajnirali, odnosno iskopirali sedište kao iz racing, odnosno trkačkih automobila, ali nikada nije dobro da vam ramena budu zarobljena. Zašto? Kada su vam ramena zarobljena, onda vam je kičma zarobljena i to na duže staze nije dobro za sedenje. Kada pričamo o materijalima, bolji materijali nego kod gajbice. Gajbica plastična, plastika nikada nije dobra, priča se i da je kancerogena. Isto važi i za stolicu od 10 evra, onu rasklopivu, jednostavno koža vam ne diše. Ovdje je to Cooler Master malo bolje rešio, tako što je ovu kožu izrupičastio i ovdje i ovdje i onda vam koža diše. Ali, ako mene pitate, koža izgleda lepo, ali to nije premium materijal, ali vratit ćemo sve to malo kasnije. Šta je isto jako bitno? Bitno je da vam je celo dupe pozadi, odnosno trtica, i da kad stavite ovdje u principu prste, ajde kažemo dva ili tri prsta, vaša dva ili tri prsta, da nek to bude merilo koliko je bitno da bude dugačak sedalni deo. Ako je sedalni deo predugačak, noge će vam ovako visiti, ako je prekratak, sreme će vas terati napred, i onda pravite dodatno opterećenje na kičmu, što nikada nije dobro. Stolica je jako bitna. Ova stolica ima neke dodatne mogućnosti. Ovo je taj takozvani Can you do this mod. U principu gotivno, ali samo ako imate ispod stola neki tabure, pa možda stavite ovako. I ako želite da odspavate savršeno, bukvalno je savršeno za ove akcije, mada nisam uhvatio sebe u nekim, kažem, česnim situacijama, to je zapravo nisam nikada, kao malo bolje razmislim, da ja sad tu kao nešto legnem i zaspim. Ali, eto, ako imate neku tabure, a zašto kažem tabure, kad pogledate noge, noge vise, mislim, ja sam ovako spustim, ovo je već neprijatno za kičmu, ali kad ispruži noge,
mogu lepo da istegnem kičmu i ovo je sjajan moment kod ove stolice. Što se tiče kvaliteta izrade, kvalitetna je stolica u pitanju, ali opet vam kažem, to sve varira i zavisi i pre svega zavisi od vaše kilaže. Ja imam 125 kg. I ako sednem u neku stolicu 15.000 dinara, banalizujem to sada kao 15.000 dinara, jednostavno rečeno ta stolica će se vremenom raspasti. To je jedna od najbitnijih stvari kada birate stolicu, da pogledate kolika je njena maksimalna nosivost. I kada smo kod toga, polako i sigurno smo došli do Herman Miller stolice. Da, zaboravio sam da kažem, ovdje imamo i točkiće, što je uvek korisno i možemo da spuštamo i da podižemo ovo. Zašto je ovo korisno? Pa kad recimo završim sesiju, mogu da spustim i da primaknem stolicu skroz ovako. Ako je ovo fiksno, vidiš, udaram i ne mogu. Također nisam spomenuo još jednu stavku pa da ne zaboravim. Gajbica nema nikakvu garanciju. Pukne, moraš sutra opet da budeš romantan i da voliš komšinicu, prodavačicu piva. Jesk, stolica, isto je imala garanciju 6 mjeseci koliko se sjećam. Ali u najboljim slučaju ćete imati garanciju tu 2 godine. Na ovu stolicu isto ćete imati oko 2 godine garancije. A pa i sad ovo. Herman Miller Embody. Herman Miller je kompanija koju bukvalno kao, hajde se izrazim, Mercedes ili BMW u svetu automobila. Možda i Ferrari, možda preterujem, ali nebitno je. To je kompanija koja samo isključivo pravi stolice. Garancija na Herman Miller Embody je 10 godina. I sad se sigurno pitate zašto bi neko dao 10 godina garanciju na stolicu? Pa zato što je toliko kvalitetno određena da je to nestvarno. Prvo, njen dizajn kad je pogledati vizualno, ne znam za vas, ali meni ovo izgleda toliko dobro da ja ne mogu da objasnim. Ali fazon kod svake Herman Miller stolice je upravo u tome da izgleda lepo i da bude mega funkcionalna. Pre svega, svako od ovih tačaka ovdje može da se utegne i da napravi te određeni pritisak na kičmu, odnosno koliko vam odgovara. Materijal je vuna. Postoji dobar razlog zašto se ovca leti nikada ne oznoji, a ima ono vunu, i zašto je zimi nikad nije hladno. Vuna će u odnosu na to koliko je toplo ili hladno sama regulisati temperaturu, pritom je ova stolica u potpunosti prozračna. Šta to znači? To znači da kad pogledamo sa donje strane, skroz je prozračna i koža vam diše. Ne moram leti, ja stavljam nikakav peškir na kožnu stolicu, što ovdje moram da radim. Jednostavno moram. Ovdje je sve tako određeno da to ne mora da radi. Druga stvar, ergonomija je na maksimalnom nivou. Pazite sad ovo. Prvo, sedalni deo je toliko velik da koliko god vam je veliko dupe, apsolutno vas boli uvo, sešćete na ovu stolicu. Ergonomija je takva da vam ramena nisu zaključana. Ja kad sedim za ovom stolicom, nemam uopšte osjećaj, viš ako mi rame ide pozadi bez problema, uopšte nemam osjećaj kao da iza imam naslon, a imam naslon koji mi podržava kičmu i lumbalni deo perfektno, a opet sa druge strane, pored te cele podrške za kičmu, meni su slobodna ramena. Sjajno je kada ste u nekoj kancelariji pa treba da uzmete nekog sa nekog pomoćnog stola ili nešto da uzmete odavde. Ja uopšte nemam osjećaj kad se poveram na ovoj stolici da sedim. Bukvalno kao da smo se slepili jedno sa drugim i sve možete da podesite. Šta pre svega može se podesiti? Prvo, ovi nasloni za ruku su tako dobro određeni i napravljeni su da idu dosta napred, jer ja kad god sednem ovdje, više ako spuštam ruku na tastaturu miš direktno i sve podešeno tako direktno spustim, minimalno je opterećenje na ovim ovdje zglobovima zato što je sve savršeno podesivo. Mogu da spuštam i podižem naslove i dokle mogu da ih spustim čak. Mogu skroz ovdje do dole, recimo za neke mnogo visoke ljude ovo može bude sjajna stvar, odnosno za ljude koji imaju dugačke navlaktice. Mogu tako da podesim, mogu ovako da podešavam, koliko mi tačno odgovara, u svim pravcima. Materijal je premekan, ali opet ne previše mekan, da bi to bilo kontradiktorno za vaše laktove. E sad, pričao sam vam o ovom ovdje podešavanju koje je izuzetno bitno. Savršeno, u ovom slučaju kad pomerim skroz trticu pozadi, su dva prsta. Mogu i tri da prođe, ali dva prsta savršeno. Zašto? Zato što ja praktično mogu da podešavam ovo. Sad sam ovo skratio, i ako mi treba više, u mom slučaju treba više, mogu da produžim taj deo s ovim ovdje ručkama. Neverovatan inženjering, neverovatno mala glupost, ali ja kad sedim za stolicom, uopšte nemam utisak da li ide napred ili pozadi. Kao da sam, kao da stojim, ne znam kako da vam ovisi drugačije. Bukvalno kao da stojim i ne osjećam nikakav pritisak na kičmu. Imamo par nekih podešavanja, pored standardnog spuštanja, vidite koliko mogu da spustim, mogu i baš mnogo da podignem i ona se više podiže od ove stolice. Daleko više, malo ću samo da spustim da bi bilo savršeno, da nemam nikakav pritisak, ni na stopalima, ni na kičmi, da bi dobio savršenih 90 stepeni ovdje. E sad, kada okrećem ovu ručku ovdje,
i kada oslobodim sam malo s toj sa druge strane, ja mogu da zaključam stolicu ovako, mogu na jedan klik da je pustim još malo, opet da je zaključam, da jednostavno ne može ide do ovog momenta pozadi, opet jedan klik, još, i opet jedan klik, relax maksimalni, kada treba da se protegnem. Šta je sjajno? Što kada se pomeram pozadi, istovremeno se pomera i donji i gornji deo i podešava u odnosu na kičmu. Ne mogu sad ovo da vam demonstriram, ali mogu da vam objasnim šta se događa. Kod stalne stolica one rade ovo. Bukvalno samo ovo rade. Kod ove, i ovo se pomera ovako i ovo se pomera ovako u odnosu na kičmu. I to je sjajan, sjajan moment. Volim da pustim ovo do kraja. I sad vidite ovu tenziju koja može ovako stoji. Podešavam novi ovde krug, jednostavno ga okrećem. Vidiš? I onda to može da ide lagano ovako, vidiš ako sad ide lagano. A mogu i da podesim, ja volim da to u prilike zategnem ovako, da kada se naslonim pozadi i opustim, ne ide pozadi, a kada želim da se malo ovako naslonim i opustim šunar, da jednostavno napravim tu neku određenu silu. Uglavnom, kastomizacija na najviše mogućem nivou. Pored toga, imamo još jednu ručku ovde, koja će praktično sve ovo ovde da zategne, odnosno opusti. Ako opustite maksimalno, osjetit ćete u lumbalnom delu sada da je manji pritisak, meni odgovara da više ne pritisne kičom, da mi izgura napred ovdje u lumbalnom delu. I to bukvalno samo ako zašafim, probaš, zašafiš, probaš, i to je bukvalno savršena priča. Stvarno je preteran kad vam kažem da se u ovoj stolici osjećam kao da lebdim. I kogod je seo od mojih prijatelja ovdje u stolicu ili poznanika, bukvalno kogod je seo, wow, ko ne mogu da reći koliko je dobra. Pa kad mu onda pokažem da može da dodatno podesi sve, da bude još bolje u odnosu na njegove potrebe, da može zasebno lumbalni deo da se zateže, da sve može, bukvalno svaki deo stolice može se podesiti kako želite, a onda im kažem da je garancija 10 godina, pa im doduše onda kažem i cenu, to ih malo odvrati, ali, pazite što sam shvatio. Kupiš gajbicu, odnosno nabaviš je, pukne, neudobno, nikad nisi zadovoljan. Kupiš ovu stolicu 10 evra, isto pukne, nezadovoljan si sa njom i to je u principu i najbitnije, nezadovoljan si sa vremenom. Kupiš neku ovakvu stolicu, daleko od toga da je loša, nemoj da me razumete, ovo je jedna sjajna stolica, ali u poređenju sa ovom, iskreno, smešna. I šta shvatim? Ok, možda ova stolica nije reprezentativna, jer košta 300 evra, ali postoje stolice koje koštaju oko 20.000 dinara i ja sam mahom kupovao te stolice pre nekih 10 godina i uhvatim sebe da na svaki godinu i po dana ja kupim novu stolicu. Onda kad sam to sve stavio na papir, shvatio sam jednu stvar, niti jednog momenta mi nije bilo udobna, pogotovo meni koji sam visok 190 cm, nikada nisam bio lagan lik, jednostavno imam krupne kosti, velik sam čovjek. I uvek problem, jednostavno ne uživam u tome. I onda sve vreme bacaš pare na te stolice, bacaš, nikad nisi zadovoljan. Kad naiđe leto, spomenuo sam vam taj moment sa peškirom, dakle, u ovoj stolici se nikada ne znojiš. Samo sedeš na nju i ona radi za tebe. Zimi mi nikad nije bilo hladno u njoj, leti mi nikad nije bilo toplo u njoj. Već 3 godine koristim i ni za što na setove ne bi menjao, verujte mi reč. To je posljedna stvar koju bi se odrekao u setupu, to sam već spomenuo. Uglavnom, kada se na sve to doda garancija od 10 godina na duže staze, jedna sjajna investicija i to je bukvalno to. Ok, sekiraši, nadam se da sam vam pomogao da shvatite razliku između stolica i zašto neka košta bukvalno ništa, neka košta preko 1000 evra. Svaka stolica koju sam ovdje predstavio danas je na neki način reprezentativna, svaka opravdava svoju cenu u potpunosti, ali u odnosu na cenu dobit ćete bolje. Inače, IKEA ima jednu sjajnu stolicu, ostavit ću je u opisu, prosto ne mogu da verujem koliko košta malo za to što pruža. Ne može da se poredi sa Herman Miller Embody stolicom, jednostavno ne može. Ne može ni sa ovog Cooler Master stolicom se poredi. Jao da, zaborio sam. Pazi ovo, znam da će to da mislite da je trik pitanje, ali odgovorite iskreno. Pogledajte ove dve stolice, mislim, pogledaju ovu stolicu i pogledaju ovu stolicu. Koja je od ove dve stolice teža? Ajde, dajem vam 5 sekundi da napišete u komentarima. Ako i 10, ajde. 9, 8, 7, piši. 5, 4, 3, 2, 1. Pogledaj ovu stolicu. Lagano dignem. A ova stolica koja izgleda lakše, kad pogledaš materijale, ne dime baš tako lagano. Teže je za jedno polovinu. Ko bi rekao, pa ja bi rekao jer su materijali neverovatni. Da, dole nisam spomenuo bazu, totalno metalna zvezdasta baza i točkovi prekvalitetni. Uglavnom, sasvim je okej da sediš na stolici na kojoj moraš da sediš,
nije sramota. Ako nemaš, stvarno nije sramota. Neke stvari koje možeš da uradiš sa standardnom stolicom, i po meni je bolje sediš na onim starim drvenim stolicama koji su bukvalno po 90 stepeni i da poturiš neki peškir ovde koji je lumbalnog dela, nego da sediš na gajbici ili da sediš na onoj stolici od 10 evra koju sam pokazao. To je po meni mnogo bolje rešenje. Ali neka suština je da na stolici nikako, ni podrazno, ne treba da štedite. Za vas koji ne znate, ja sam dva puta imao operaciju kičme i baš zbog toga što sam imao operaciju kičme, tačno znam šta je kvalitetna, šta je nekvalitetna stolica. I ja sam shvatio da je bolje da prištedim. Bukvalno sačekam da bi kupio kvalitetnu stolicu i to je moj savjet ka vama. Ako nemate odmah, skroz je okej, razumem, živimo u Srbiji, teško je, stvarno je teško, ali po meni bolje da prištediš nego da kupiš nešto sa čim nikad nećeš biti zadovoljan. I još jedan put da napomenem, mnogo zavisi koliko ste visoki, odnosno teški, pri odabiru stolice. Ja jednostavno ne mogu da sedim ovako u nekoj stolici duže vremena, jednostavno ne mogu. Sa druge strane, kocka sedi u NZXT stolici, koja je slično ovoj jako, jako, jako dugo, pa neka vam da svojih komentara, ja sam ubeđen da će naše mišljenja u potpunosti da se razlikuju. Ali suština je ista. Kvalitetna stolica je kvalitetna stolica i na nju treba odvojiti keš i nemojte tu da štedite ni pod razno. Znam, smorio sam, nemojte štedite, ali zapravo da, bolje da prištedite, kupite najbolju moguću stolicu za novac. Ostanite mi još ti nadam ste uživali ovom video materijalu i kao što sam vam obećao, izbacit ću ovaj video, eto, više nisam zaboravio. Kod uvata je to uvijek tako. Nikada ne zaboravi i kasnije će možda, uvek skoro, ali uvek će da uradi kako treba. Vidimo se ljudi, ćao!